kalendaru mojim, da se kaže. Jovana, pa da si ti pametna ko što nisi, lepši ti ovaj Ronaldo nego Janjuš. Ne, Janjuš ima glavu ko bosta. Pa znaš kako, dakle nisu lepoti, ali lepo nam je. Pa dobro, oni karizmatičani, pametani, namazani, sve. Imaš lipa. Stava je kvaliteta. Je sad fokus on? Jeste. Živjeli mladici, ja podržava. E, ovo je par koji produkcija štiti. Dok je išlo predno 2-3 dana, dok je išlo prenos uživo, i dok su njih dvoje pričali i sedeli ispod kamere na sofi, o tome kako se ona njemu sviđa, kako je on rođen da udovoljava ženama. Uzgred, to je razveden čovjek. Pa se vidi koliko je udovoljio svojoj ženi. Bez obzira šta mislili na ovaj moj komentar. Stali pored sofe, verovatno ispod kamere. I onda se čulo ljubakanje. Kamera u istom trenutku snimala što se dešava u spavaćoj sobi i kasnije, posle minut dva, dok se cmakanje ovo dvoje čulo i ko zna šta još, kamera, ne samo kamera, nego mikrofon je bio isključen. I tako je, to je jedno trajalo jedno 5 minuta i više, da bi kasnije krenula neka druga, verovatno su spavali u režiji, dremali šta već, pa je tek onda krenuo neki drugi kadar koji se dešavao napolju. Dakle, dva lažova koja jesu u vezi i jedna od priča koja se dešava, ali iza kamera, i koje produkcija krije. Do kada, to samo produkcija zna. Živjeli mladici, ja podržava. Nismo. A ste zajedno? Nismo, ne. Dobro.